stavi, znači izlaska, ne igraš pik. Ne igraš pik gore. Daš loptu, potrči u stranu, sa onim blokom ulediš i loptu. Ovdje praviš gruva blokadu, da izlaziš. Izlazak, ko? Ti možda izlaziš, ti buljeva, ti ne postavi kret. Slaj se zadnji, ovdje primiš pas. Blok uledi, gule. Lop pas, ovdje računa bude dobar lop pas. Gazi, skoro lop pasa, probaj da, ako slučajno preuzimaju, da uđeš unutra. Siguran pas, ako nema ništa, pik igre na kraju. Čekajte, moje suprotno njega, samo pravim blokadu. Ajde, ajde, ajde. Prije kad izađe dule na pravi blokadu, da izađe gore, ništa. Ajde, ajde, ajde. Ajde.
sam i kraj. Pirot je ubedljivo pobedio ekipu iz Niša u derbiju. Kako to lepo zvuči. Prijatno vam večer, 88-68 za Pirot.